Slađa, reci mi koliko praktikuš praznike od kako je Mila ušla? Sad stala kažem, Pa ne samo od kako je Mila ušla, nego to je nešto što je ostalo od porodice, od bake, od deke, od mame naravno. Tako da prvenstveno gledamo da budemo tu, što je najvažnije, jer nema nikakvog smisla da mi tamo negde daleko proslavljamo praznike sami, bez nje, bez porodice, tako da tu smo i gledamo da ispoštujemo sve kako tradicija nalaže i kako smo negde naučeni. Nekako je Zoka ušla u tvoj život, to se praktikuje, da su praznici kući, da toga si znala da odeš i da radiš, kako da ne? u zemlji, da ne budeš i na kontinentu, čak? Jeste, upravo si. Pa reci mi, koliko ti zapravo sada to znači? Evo i ove uspomene, ovo fotografisanje i kao klinci, imali ovako? Pa imali smo kad smo bili baš mali, ja mislim da se toga čak negde i ne sećamo, sem ako iskopamo negde neku sliku koja je bila sa dedom i mikrofonom i dedom i flašom, ali izgleda ta flaša prešla malo i na mene. Tako da, pa znaš kako, u principu kad nemaš, da kažem, svoju porodicu u smislu supruga, dece, to je sve negde važno, ali možda staviš na neko drugo mesto. Ali trenutak kada se oformila porodica, kada smo mi kao par dobili Milu, između ostalog kada je moja majka ostala sama, nekako to jedino ima smisla da smo svi na okupu. I to su stvarno trenuci kada gledamo da budemo tu i da smo svi zajedno na okupu, jer samo tada to zaista dobije onaj pravi smisao. I upravo si što kažeš, ranije smo znali da odemo da nas nema po 5-6 dana, zaista, pogotovo u toku praznika, ali od momenta kada je stvarno Mila došla na svet, mnogo toga se promenilo. A sad je tu i Gricko. Jeste, da, i gospodin Gricko, i on ima svoje trenutke i fotosešne, tako da upotpunio je nekako, da kažem, ovu neku našu malu priču. Dobro, zanima me, ko pobeđuje u kućenju jajima? Je li Mila glavni pobednik u kući ili se razočara kada je neko polupa jaje, kako to izgleda? Pa, zavisi kako nas, kakva je tura stigla, što bi se reklo. Ali dobro, Mila, dobro je to ide. Ja sam uglavnom najlošija, ali ne bunim se, a ne buni se ni ona. Učimo je da prihvata, da kažem, poraz, da shvati da ne možemo uvek dobijati, da nekad moramo izgubiti i da tad ostajemo samo jači i bolji. Ne buniš se ti, ne buni se Mila, znači Zoka ne voli da gubi. Ne buni se niko od nas, stvarno, ali dobro, deca su navikla da im se malo, da kažem, podilazi u tim nekim trenucima i da im pustimo malo na volju, ali ipak treba i da ih naučimo da znaju da ne mogu baš sve uvek imati i da ne mogu uvek pobeđivati. Hvala. Hvala i tebi.